Dobrodošli u još jednu agropatrolu. Danas smo se zaputili u Bački Brestovac da vidimo kakva je situacija na parcelama pod sojom. Obzirom da je period nicanja soje na parcelama bio znatno duži nego inače zbog hladnog vremena, zajedno sa sojom krenuli su i korovi. Vidimo da su na parcelama već prisutni korovi poput ambrozije, abutilona, čička kao i mnogi drugi. Vidimo da je korov trenutno u fazi razvoja od kotiledona do prvog para pravih listova. Upravo to je moment kada je korov najosjetljiviji na herbicid. Ukoliko slučajno preraste ovu fazu, moramo da radimo kombinacije herbicida, moramo da pojačavamo doze herbicida, a sve to možemo da predupredimo uz efikasnost koju nam pruža herbicid Basagran u ovom momentu. S obzirom na sve učestaliji problem pojave rezistentnih korova na parcelama, poput štira i ambrozije, osnov na kojem treba da utemeljimo zaštitu soje je herbicid Basagran. Pored navedenih korova, Basagran uspešno suzbija i mnoge druge širokolisne korove. Efikasan je, selektivan i u potpunosti bezbedan za gajeni usev. Upravo ovo su ključni razlozi zašto je Basagran preparat koji je već nekoliko decenija nezaobilazan u zaštiti soje. I pored jednogodišnjih korova, Basagran uspešno može da spreči brz razvoj i nekih višegodišnjih korova poput palamide. Ukoliko na svojim parcelama primetite ovakve probleme, budite sigurni da je Basagran originalno, provereno i isplativo rešenje koje će vam osigurati sigurnu i uspešnu žetvu. Bila je ovo još jedna agropatrola u kojoj smo videli koji to korovi trenutno prave konkurenciju soji i u skladu sa tim odredili smo način na koji možemo efikasno da ih suzbijemo. Za više informacija pratite našu web stranicu i društvene mreže. Vidimo se u sledećoj agropatroli. BASF, rešenja za poljoprivredu.